tri, neka čučne. Ne, ko se sprema? Mimi je spremna. Mimi je spremna. Tri, četiri, sad. Čučni, čučni. Pa neka pane jednom. Budica, neće da pane jednom. Nijako ide, gledaj ako ide, gledaj boj tu. Ovo je na tuto lezi. Gledajte ovo kometa, gledaj ovo. Vidite. E, moj Ratko, ovo ti je talent. Vidiš ti, isparili se. Vidiš ti, ovo ti je budući šampion. Evo ga. Ili tenis, ili skijanje, znači jedno će biti. Ali skijanje dobro je krenulo, jako nije baš naš sport. Mi sa mora više plivamo. A ulaznica će biti gratis, znači kad budeš lazio da gledaš, ulaznica gratis. Mimi spremna.